Poštovani gledaoci, sa nama Ljubiša Stanković Tiša. Kažu da ga svi više znaju kao Tiša, a supruga samo kad zagalavi Ljubiša. I policija. Onda znamo koliko je sati. Šest sati. Tačno 6 sati, dragi moj. Ja hoću za ovog gospodina da kažem pre svega da nije samo pevač, nego da ste vi pravi umetnik. Ja nešto imam u svojim rukama. To su dve knjige koje ste vi pisali, pa možete nam nešto malo više reći i o Čovjek od kamena i Zapis. Pa dobro, to su, nisu samo ove dve knjige, nego... Imate još? 13, samo što se tiče poezije. Imam još i oko Đačku za decu, imam humor isto tako i... jednu knjigu koju ovolika, velika, svi humoristi iz Srbije i iz sveta. To je isto nešto što nešto ja... Nešto zavedeno, da, jest. U vašim knjigama. Zove se Smeh nije greh. Smijeh, naravno, da. Njegre. Što se više smijemo, to nam je bolje. Što više pozitivne energije, to nam je svima bolje. Yes. Jer kad vidimo da neko zrači negativno, kao malo prije ja što sam zagalamila na stepenicama pa sam vas prekla. Ali to ništa nije bilo namjerno, tako da smijete se ljudi, hoće gospodin da kaže tu poruku, pretpostavljam. Molim? Hoćete da prenesete poruku, smijete se. Što više smeha, to više leka nama, ljudi. Tačno, ja inače u mojim godinama trebalo bi da budem ozbiljniji, ali ja još uvek dete u meni. Zašto da ne? Godine nisu merilo. Bitno je iznutra kako se osjećate. Džabe nekom 25 godina kad je on sam njanjo, kad od njega nema ništa. Kad je njemu je mrsko da radi, mrsko mu je da uči, mrsko mu je da ustane da jede. Zar ja, nije tako? Ja sam igrao fudbal do prethodne godine. Prošle. A neću da vam kažem da ću u 13. juna da uđem u 70. godinu. Ma. Jer to ne mora niko da zna. Ili tako? Samo šira javnost. Da. Ja nemam 70. Ne, čovjek ima 17. Ljudi, 17 godina. Jeste. Evo, svedok. Evo ja potvrđujem. Tu smo mi generacije. Malo šale, nije na odmet. Vi večeras pevate pesmu Sine moj. Da, otpevao sam već. To je posvećena svim sinovima, da kažemo. Jeste. Malo sam više sa... Ja sam emotivan izuzetno mnogo. I onda... Ovako sam se tresao sa mikrofonom, ali takva je pesma. Jer tekst je moj, pošto... Vi ste pisali tekst, aranžman. Srđan Demirović. Da. Očekivanje večeras, neka nagrada, nešto? Ili ono... Pa ne, nikad ne razmišljam da li ću da dobijem nešto. Ja uradio sam ono što moja duša hoće. Oni srca vaše što yes, je izašlo, yes. Što kažu, pa sad ovi dole suci naši što yes. Sjede nek prosude da najbolji pobedi, važno je učestovati. Upravo to. Ja kažem, mi ovdje svi postavljamo kao jedna velika porodica, stiču se nova prijateljstva, nova poznanstva. Pa da, ja sam bio i u mnogo više festivala, recimo Lira, ali se posle korone stali smo, čak sam bio i u izvršnom odboru tamo. Znači, vi ste bili jedan od sudaca? Da, imao sam mnogo nagrada, što nisam očekivao. Ja sam prvi put kad sam došao treće mesto, a bio sam anonimus 100%. I tako malo po malo. Nema to veze, ljudi, publika, primete kvalitet. Jeste. Tako da, a i nagrada nikad dosta. Sasvim dovoljno. Sasvim dovoljno. Jeste. Hvala vam puno na ovom divnom razgovoru, pa se vidimo još nekom drugom prilikom. Hvala i vama i daj Bože. Da. Možda i u oktobru ovdje ćemo se vidjeti još jednom. I možda ćemo, ako aktiviramo Liru, to bi bilo fino u Beogradu, to smo radili. Ako Bog da, da, što kažu, pa se vidimo. Vidimo se. Svako dobro. Sve najbolje.